Rančiću, sutra je interesantan dan. Bilo bi dobro kada bi eventualno se moglo da uradi tehnički da tako bude veoma često ili recimo da imamo jednu ulicu kao što je Knez Mihajlova i tako dalje. Dakle, ulicu bez saobraćaja. Sutra je jedan dan kada će zbog tog dana se to dogoditi. Tako je, sutra je u okviru Evropske nedelje mobilnosti koja se tradicionalno organizuje već 14 godina unazad pod pokroviteljstvom Ministarstva saobraćaja ove godine. Dakle, sutra je takozvani dan bez automobila, 22. septembar. Opština Pirot učestvuje od 2006. godine u ovoj akciji, gde je cilj jednostavno da se ukaže na značaj nekih alternativnih vidova prevoza, ekološki prihvatljivih vidova prevoza, gde poseban akcenat stavljamo na biciklistički saobraćaj. E, kako će to sutra izgledati? Po okviru manifestacije planirano je da se deo glavne ulice Srpskih vladara zatvori za saobraćaj motornih vozila i da se na tom delu organizuju neke sportske aktivnosti, rekreacija, kako bi se na taj način ukazao na neki zdrav stil života, na očuvanje životne sredine i tome slično. Biće takmičenje na poligonu spretnosti za bicikle, verovatno će biti prisutni iz nekih sportskih klubova kako bi demonstrirali svoje veštine. Deca predškolskog uzrasta tradicionalno učestvuju, tako da će to biti verovatno jedna lepa manifestacija, naravno koliko nas vreme posluži sutra.